Dodatnom kriminalizacijom seksualni rad se ne prekida, već se dodatno gura u podzemlje, gde su ljudi koji se time bave daleko ugroženiji nego u državama u kojima je došlo do legalizacije, kažu predstavnici nevladinog sektora. Položaj seksualnih radnika u Srbiji nije dobar, a institucije u tome igraju značajnu ulogu. Imamo veliki broj, civilni sektor dobio veliki broj prijava u kojima su institucije, posebno policije, zloupotrebljavali ljude koji se bave seksualnim radom za neku ličnu korist ili za sopstveno zadovoljstvo. Posebno u manjim sredinama, kada neko ko se bavi seksualnim radom ode kod lekara, dešava se da lekar momentalno pozove policiju i da ta osoba bude prijavljena. I sad, mi možemo tu da govorimo o moralu, ali ja mislim da je iznad morala pravo ljudi da imaju neku zdravstvenu zaštitu. Trebalo bi obezbediti dostojanstven odnos prema tim ljudima, smatra Jovanović, a proces dekriminalizacije bi trebalo izvesti vrlo pažljivo, jer u tom smislu postoje i loše iskustva. Kada se prebrzo krene, kada jednostavno, recimo, poreski sistem ne odreaguje na odgovarajući način, jer postoje ozbiljne procene koje kažu da više od 1% GDP-a, onog čuvenog društvenog bruto proizvoda, se nalazi trenutno u seksualnom radu. To nije mala cifra, to je zaista velika cifra i to je zaista i prilika da država prihoduje neka sredstva i od toga obezbedi dostojanstvo nekim ljudima. Centar za devojke iz Niša organizovao je okrugli sto na kome se govorilo o zakonu, odnosu zdravstvenih institucija, promenama koje su neophodne kada je reč o seksualnim radnicima u Srbiji.